smo već ušli u neki lepi kontinuitet, da tako kažem, dakle, svake godine sadimo veliki broj sadnica, bilo je to nekad 700, 900, prošle godine 1300, a ove godine će biti 1600, ako smo dobro izračunali, 950 je investirala lokalna samouprava, 650 je investirao komunalac, dakle mi, i mi vršili sadnju. Pričamo o drvorednim velikim sadnicama, ne o onome što vam je gradonačelnik rekao vezano za pošumljavanje, dakle 1600 novih stabala. Da li treba reći šta to znači, mislim, mogu samo da vam kažem da je to jedna impozantna cifra, da to stvarno nije lako ni to isfinansirati, niti zasaditi, a još ne želimo se te sadice održavati u narednih nekoliko godina, je potrebno u toku leta to stalno zalivati zbog onih suvih i sparnih leta, ali naše je namjera da to radimo i dalje. U nekih 15-ak zadnjih godina za sadice smo sigurno preko 10.000 stabala. Neki kažu da koliko ste posekli, ja ne verujem, ima više u stotinu, i to su bilo ona stara, trula ili stabla koja su morala da se uklone zbog sređivanja trotoara u ulici ili nekog drugog razloga. Dakle, ogroman je to broj. Nastavljamo dalje. Dobra priča za ekonomiju, dobra priča za klimu, dobra priča za lepotu grada. Dakle, jedna lepa stvar koja se na sreću